odvijanje svitka. Az buki vjedi. Tako se odvija svitak jezika roda moga. Az svitak gospodnji jesam. Tama me odmotava. Što bliže kraju tečem, to se po čelu vraćam. Poimam zakon dati u času rođenja svoga. Enigma bićeš do kraja, šapnuše trećeg mi dana. Dobro čuh taj glas što svetlu vođaše dok oči nestekoh još. Progovori i znaćeš ko si. Sve je u tebi, sve si donela sad. Daćeš što već imaš. Uporno sledi trag, svitak se sporo čita. Rasteš da odgonetaš vinčansko pismo sveto što ti iz vena kaplje. U poslušanje se primaš, u misir velikog jastva. Pergament, nebo tvori, tvoji su samo prsti. Ne slabi vid u bdenju, oči nam skrama štiti od svetla neumernog. Koprenu skidamo sporo, sloj po sloj s kožom. Velikom svetlu bliže svakog smo dana, po komad sebe prinosimo. Kad kraj mi skine se povez, bit ćemo tamo i sami svetlost. Tad zadnji žrtveni obred zbit će se, tame lišeni, celi s jednim. Za nama trag prve stope, u njemu svitak što traži oči. Hvala. Hvala, izvolite, da čujemo još jedan odlomak.